Evo sad smo upravo izašli iz grada, međutim ljudi, sinoć se desilo da sam raspočuo što telefon. Bukvalno nešto sam snimao, ne znam, nije, međutim ispadnem iz ruke i puče tak skroz. Tim sam se bio u servisu, kupio sam novi telefon, to je Sony, u kojem mislim da je čak bolji od mog. Sony je vodootpornije, kutija je tamo u sobi, pokazat ću vam možda kasnije. Ne znam koliko sam ga platio, mislim 80 maraka kada je bio, pošto je stara verzija. Ali uglavnom je servis, nije baš firma neka ovako što ne raspadaj. I međutim, sad sam pitao Đorđa, Đorđe, ono, te dosam, tu sam kažel, joj, ubi dosam vamo tamo, ja ću sad da ga denajem telefon, da vidimo kako će biti njegova reakcija. A mi se vidimo kad dođemo u boravak. Kako ti je dosadno bez telefona? Jes, pa to koliko? Šta bi sad radio kad bi ja, na primjer, donio telefon, kad bi neko dao ovako, na primjer, ne trebam telefon tu? Bio bi zadovoljan. Imao na internet, imao na Facebook i to. Ma da mi reci, kupio sam ti ja telefon. Okej. Ja, sviđa ovaj telefon. Sviđa. David, kaki? Dobar. Jesi otkućao? Jesam. Gdje malo, šaltaj. Šaltaj malo da vidimo. Kaki je? Dobar. Dobar, a? Znači, ja sto već daš kup telefon, pa sam razvalio tvoj. Sutra na tim nisi vjerovao uopšte. A? Nisam. Eto ljudi, to je bilo za ovaj klip. Ja ti sam nadam sam živio ovaj klip, eto kupio sam Đoš telefon, međutim što sam razbio njegov. A mi se vidimo, to je pretplatite na moj kanal, šerujte kanal, komentašte klip. A mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav.